moje jesieni są tużne, a blado stużne i źle. Albo myśli, nie boisz te braci, świeci się nasze jesienia. Tačno je 6 časova, 55 minuta. Hvala. Odjednom. Nije odjednom, koleginice. 20 godina ona mene muči. 2 godine mučim samog sebe, a godinu dana se mučimo po sudovima. Sad je znači gotovo? Što se mene tiče, gotovo je. Čeka se samo odluka suda i da psihijatar da svoj izveštaj o tome. Šta nam fali? Pa šta vam fali, kolega? Pare! Pare, koleginice. Ja sam mislio 20 kvadratnih metara stambenog prostora i kupatilo za jedan harmonični brak, a moja žena kaže, fale ti daske, fale ti nervi, fale ti ambicija, fale ti hormoni. I dugme vam fali. Ja? Vidimo. Da, samo vam žene ne fale, vidim, opet neka nova. A? Majka, kolegnici, majka. I to stara, ne nova, i pokojna. Jedina zaslužila da stoji ovdje u ovom ramu. Lepo je, tako prijatno lice. A, prijatno da, ovaj, da odmorim oči od ovih čuma što naviru ovdje na ovaj šalter. Kako, koja karakondžula se prva ujutru pojavi, tako mi sve dolazi do kraja radnog dana. Boga mi prijatno. Ime i prezime. Aleksandar Panajotović. Ime oče. Radivoj. Paligorić, Pajković, Pazmazoglu, Pantić, Pančetović, Majoković, Pašić, Panajotović. I jeste. 120, 120. Aleksandar. Olimpija, Antonija, Vakum, Anton, Andrej, Aleksandar. Jeste. I kroz 20. Tata Radivoje. Radivoje. On je Božja bratunca, krsta, pišta, palarist. Radivoje. Jeste. Znači, Panajotovića. Aleksandar Radivoje. Radivoje. Deć. Hoćeš unutra doći? Ne, zađi me napolje, ti odi, sedi. I 270 kroz 40, 0,1.
već odavno bilo gotovo. Što te nema, što ne dolaziš na vreme, poslije kukate kako vam ne valjaju šalterski službenici. Evo je. Sledeći. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Je li ovo jelka, družite? Zar smo na ovo spali? Zar ispod ove olinjale plastike decu da okupimo? I zašto da se blamiramo ovakvim paketićima? Da ne govorimo o satovima. Šta je, ne rade? Rade, ali nisu zlatni. Do sad se u penziju odlazilo sa zlatnim satovima, druže direktor. Sedi. Da. Jeste li za viski? Može. Ne, ne moram. Ajde, po jedan viski. Ajde. Ne može. Nema više. Da, rekao sam. I ja bih vrlo rado popio pred kraj napornog dana, ali nemam. Viski je, druže direktor, i ne mora da bude. Ni zlata, drugarice. Važno je da imamo satove, da znamo tačno vreme, a vreme je za štednju, za prostiranje prema guberu. Pa baš za novu godinu. U vaše vreme, kolega, delile su se 13. plate, u njeno doba delili smo viškove, a ti si mladiću došao na podelu manjka. Prema tome, nema razloga za radovanje novoj godini dok se ne iščupamo i stare. Nemamo razloga ni da putujemo na ostrva. Kako ostrova? Balearska. Priča kakva Balearska ostrva. Pa, otkud ja da znam kakva su? Nikad nisam bio tamo, ni ću ikad da budem. Balearska. Kako su to Balearska ostrva i kako je to putovanje? Nagradno, druže direktor. Nagradno, jel? A koga to nagrađujemo, ako sme da znam? Pa vas. Sad ste zaboravili da je još juna mjeseca uplaćeno za dve osobe na predlog komisije za nagrađivanje. Zašto nekog djavola nagrađujete? Pa sad ni zašto. Juna mjeseca izgledalo je da smo bili pozitivni, sve je štimalo, svi su fondovi bili puni. Slušaj, to da se briše. E, ne može više. Kako ne može? Kad je tvoj prethodnik dobio dve godine uslovno i kad smo tražili zamenu, ti si tvrdio da sve možeš. Pa može, mogu ja i sad. Da personalne izdatke pretvorim u materijalne, da ukinemo deda Mraza, pa da ja nalepim bradu i brkove, da podelim deci paketiće, a njegovim honorarom da dopunimo manjak za tople obroke koje ste vi potrošili za reprezentaciju. Ukinut ću naknadu za prevoz, pa ću da stavim u opštu potrošnju. Pa još ako pristanete da otpustimo šofera, a vi sami da vozite Mercedesa, a njegovom platom da otplatimo porez za to vozilo, onda verujem da i sada ne bi bilo više od dve godine. Samo nisam siguran da bi sada ispalo uslovno. Dobro, dobro, i šta će biti sa tom uplatom? Zakrkano, agencija više neće da vrati lov i oni su u čabru. Slušaj. Pazi šta radiš. Radnička kontrola mi je za leđima. SDK pred vratima, sindikat u susednoj sobi. Da nađete nekog drugog za to nagradno putovanje i da ja sa tim nemam nikakva veze, razumeš? Elegantno, u skladu sa svim intencijima, zaključcima i samoupravnim sporazumima, jasno? Jasno. Jasno. Ljiljana Prokić! Jepan Lipovac! Čestitam.
Na kraju! Komisija je predložila, savet prihvatio da se za 30 godina neprekidnog rada posebno nagradi šalterski radnik Milorad Petrović i to osmodnevnim putovanjem na Balearska ostrva. Taj svoj jubilej imenovani dočekuje bez jednog dana bolovanja, bez disciplinskog prekršaja, bez izostanaka i zakašnjavanja na posao. Ajde, ustani, bre! Ustani, bre! Ajde, ajde, drugovi! Ajde, takvi ljudi treba da ustanu, da ih vidimo svi ovdje. Koji to koji rade? Vidimo drugo. Vas su prozvali. Mene su prozvali. Da li je drug Petrović prisutan? Evo ga. Milate? Jel Milorad? Milorad? Petrović Milorad, ja sam. Tu sam. Pa hoćete doći ovam? Hoće. Ja se izvinjavam, ali ja ne bi mogao da se primim neke nove obaveze, duže direktor. Čega to? Obaveze neke nove ne bi mogao da se primim, preopterećen sam. Ja sam, znate, predsjednik kase za uzajamnu pomoć, onda sam u komisiji za stambena pitanja, a i u komisiji za inventarisanje. Ja stvarno ne bi mogao više. Premoren sam, ako hoće neko drugi da se primi mlađi, vrlo rado. Da li vi znate zašto sam vas pozvao? A da li vi znate, duže direktore, da ja već 2 godine nisam bio na godišnjem odmoru i da ovdje ima članova sindikata koji samo plaćaju sindikalnu šlanarinu, a ne rade ništa! Ništa, bre, ne rade! Ko je na konferenciji prvi? Petrović! Kad su izbori, ko je iza izborne kutije? Petrović! Ako treba neko da dežura nedeljom, ko dežura? Petrović! Je tako? Ja mogu, evo, ja to mogu. Koleginica iz kancelarije, neka kaže. Evo, mogu da posvedočim da je to sve što drug kaže tačno. Evo. Bravo, bravo. Eto. Bravo. I gde ja sad treba da idem? Na Balearska ostrva. Eto, sam vam rekao, na Balearska ostrva. Gde idem? Balearska ostrva, tačno. 8 dana za 2 osobe. Je. Mi se, duže direktore, šalite, šta će ona Larska ostrva na 8 dana? Da pomaže stabilizaciju. Dok se ja zamenjujem na šalčeru. Jao, džubre! Gledam te ja kako olovkom zaokružuješ konkurse, čekaš da kineš, da ga zamenjuješ. Evo ga, drug Petrović već 3 decenije sebe stabilizuje. Ja smatram, drugovi, ako je iko zaslužio ovu nagradu i treba da ide, onda je to svakako drug Petrović. Ja mislim da treba da ide. Nije greška, kolega, greška je što ranije niste išli. Da, bome! Ja ne znam, sad ste me zbunili, drugo i drugarice, ja vam se najsrdačnije zahvaljujem što ste me ovako udostojili jednom velikom nagradom i što ste me se setili uopšte. Hvala vam, drugo. Bravo! Živeo! A ko je drugi? Kakav drugi? A ovdje piše za 2 osobe. Druga osoba? Da. To je sad vaš problem, druže Petroviću, vaš problem. Menorka, Ibica, Majorka, Baleari, evo. Šta vas to muči, kolega? Da je za jednu osobu, mnogo bi mi lakše bilo. Pa jest, udvoje je mnogo bolje. Za mene to nikad nije važilo. Ja i kad sam bio u braku, moja žena nije htjela da ode do mog oca i majke u Pečenjevce. Ja sam mogu glavać. E pa sad, znate, kolega, to nije Pečenjevac. Na takav put se ne ide sam. Ma ja vas potpuno razumijem, shvatim da ste u pravu, ali rok je kratak, a izbor nikakav. Lakše, Simonjo! Staklo ćeš, bre, da polabiš! Ajde, recite, molim vas, gde da nađe partnera? Budite ljubazni pa recite, gde? Pa sad, što ja da vam kažem gde da nađete?
Okrenite se malo, osvrnite se, bacite pogled. A gdje da bacim pogled i na šta bacim pogled? Na ovu zemljopisnu kartu i nova akte, ovaj razdrdani orban ili na šalter? E pa kad nemate gdje, a vi bacite na šalter. Sa šaltera mene i sreća duva. Lupaj, Sivonjo, lupaj, o glavu ti se lupalo. Jo, kakvo glini jakre, pa danas Bog šalje. Vaše prezime, molim vas. Šantić. Milo mi je Petrović. Isto tako. Šta mogu da učinim za vas? Da mi date odgovor. Evo sada, na koje pitanje? Na molbu. Zavisi kakva je molba. Da mi se vrate uplaćene pare, druže. Ovaj... Vidite, a vaše zanimanje? Domaćica. Domaćica? Da. Tako mlada, već domaćica. U avionu. Ako baš moram sve da vam istražim. Stjordesa! Jeste. U stvari, meni bi trebalo vaše ime. Katarina. Kaća, kako volite? Katarina, Kaćuša, Kaća, Kaća, Pašić. Šantić, druže. Pazi, stvarno, Šantić, samo jedan trenutak. Evo, izvolite, gotovo i što je najglavnije, pozitivno rečeno. Da, posle 6 mjeseci. E pa, da. Ste kod ranije, mogli ste doći kod mene i ja bi vama to preko reda. Imate li još neku želju? Želju? Da. Da vas moje oči više nikad ne vide. Našim imamo malih problema, al putnike drage molimo, panici mesta nema. I mi
bežite. I putnike, drage, molimo, tanici, mesta nema. Šta vi trčkarate po avionu? Muka mi je, hoću da izađem napolje na terasu. Muka. A muka vam? Jeste. Evo, ovo vam je za muku. Pa. Zvala. I ja imam visok pritisak, samo šiklja. Visok pritisak je od strane. Evo, ovo vam je za pritisak. Tako. A ovo ćete dobiti ako još budete trčkarali po avionu, jel jasno? Mama, mi padamo i... O, sada, ljudi, kako ću sad... Jao! Više se... Znači, Petroviću. Znači da sam pao. Mogu li da znam zašto? Nisi se vezao za sedište. Že, direktore, drug Petrović je premoren. A postoji li mogućnost da spavate noću? Ne postoji. Ne postoji. Od kad to? Od kad sam dobio voucher. Trese me putne grozice. Pa, valjda ste još nekuda putovali, kolega. Putovao sam, ranije sam putao kod oci, kod majke, u Pečenjevac. I u prčnju sam jedan put bio, ali onda si imao vremena da spremim stvari. A sad vam nešto fali? Fali mi bermude, pantalone, pa mi fali leptir mašna, pa mi fali saputnik, nisam našao saputnika i zato ne mogu noći da spavam. A danju uspevate? Stojeći, druži direktore, stojeći. I padate? Padam, ali ne na makaze, pa da se proburazim, pa da idem na bolovanje, kao što bi neki uradili, nego radim. Pored zatvorenog šaltera, dok narod ne pošandrca. S narodom će ja lako. Šta je, šta ste zinuli? Došao direktor pa mi se igra mečka. Čistać! Evo ovo vama da udovoljim. Pa to sam morao da dolazim četvrti put. Da, tri put ste urgirali pa... Da. Ja. Izgleda mi, druže Petroviću, da je ova nagrada došla u pogrešne ruke. Kafica, nemojte se sekirati, pustite ga, ako Boga znate, sedite. Jao, uštva direktorska. Da mi na miru popijemo. Jeste videli, molim vas. A to je njegova svastika nekako, tri puta urgira. On se kaže četiri puta. Sam. Jao, hvala. Što je to, Đubre? Krivo mu je, krivo mu je. Krivo mu je što on nije dobio tu nagradu za Baleare. Da je on dobio, taj bi znao s kim bi išao, ne bi se predomišljao. Mislite? Na tri putovanja je vodio tri različite osobe, znam. Ma nemoj. Znam. Pa gde ih nađe, pobogu, brate? Ovde. Gde ovde? Ovde. U kancelariji, na stepenicama, na dežurstvu, na konferenciji. U okvirima našeg govora? Ma ne, ja ne mogu da verujem u to. Majte, molim se, nemajte. Pa da, vi ne možete da verujete zato što ne dižete nos iz tih hartija. Vi samo gledate na taj šalter. Gledajte malo i na drugu stranu. Pa jeste, čim među nama nema šaltera, vi ne umete da razgovarate. Razumete šta? Da, razumem potpuno ja vas. Hoćete da kažete kako sam ja deformisan? Ne, mislim profesionalno, samo profesionalno. Slište, kolegice, mislim, pošto smo sad sami, nema stranaka. Ovaj, htio bih da se upita nešto intimno ovako. Ne znam, malo, vidite, ovaj, šta vi mislite o meni, mislim, ovako, fizički? Da li sam ja afirmisan, mislim, ovako, fizički, ili sam... Ne.
Fizički, dobro. Fizički, vrlo dobro. Nije ovako da se... Ne. Dole, eh? Mislite da... Da. Gledam vam malo da mi se glava malo ovako zanosi malo ka šalteru, ovako. Malo... A? Ne. 20 to godina, znate. To nisam primetila. Ja imam osjećaj kao da mi se ovako malo zanosi. Ja to nisam primetila. Ja? Stvarno, evo, ja bih vam rekla, mislim. A ova donja usna, vidite kako mi se otvara bolje ostala. To je zato, znate, što ja jezikom lepim markama, pa mi se jezik uštirka broni, a donja usna, ako se ovo bolje ostala. Meni to deluje ovako čulno. Čulno? Senzualno, znate. Razumete što to ću, kažem, kad to ovako, znate, kad neko... Jel vam ne izgleda su mi ruke nekako dugačke? Pogledajte, molim vas, kolike im ruke. Vidite gde su pečati dok ja to. Zviste ja 20 godina tako stalno i ovo. Divne i ovo će kao da mi vise po zemlji, da mi se vuku ruke. Takav osjećaj ima. Ne, ruke su divne. Ja? Posmatrala se mi hitre, suptilne. Da. Ovako, kad sedim i radim, imam osjećaj kao da se malo pograbio, ja malo konveksno mi leđa, a konkavno mi grudi su uvukle. Ima da mi taj osjećaj, dobijete? To možda, znate, ali samo malo, oprostite, ispravite se vi, ovako se vi fino ispravite, ovako naslonite se tako, ispravite se. Znate li koliko ljudi ima manu? Ima, ja? Pa kriju. Kriju, da, to sigurno. Samo vi ovako da se krijem, fino se, mene, tako, sve, ispravite. Ja. Znate šta, i ta kosa ne mora da bude uvek tako zalizana, može ovako razbarošiti. Da, kao vetar malo ovako. Yes. Može, nije loše. I ruke vam, ruke, ne bi, ruke bi tu, znate ovako. Znate, tu, čekajte, zakačite za... Zašto? Ili imate, a vi nemate kajš. Ne nosim kajš. Za ovu gajku, evo ovako. E, tako, ovako? Da. Kupite kajš. Oću. Kupite neki, onako širok kajš, znate, sa velikom šnalom, sportski. Oni kaubojski, kaubojski. Ja volim sportski, da. Da, to, padavičari dosje. Jeste, ima po komisionama, kupit ću jedan širok, može drap. I ovo, nemojte se tako zakopčati. Hladno je, kolegi, sad. Znate šta, možda jedna ovako fina marama, jedna... Znate onako kad marama da, para da, gorave, da, znate? Da, znate, ono... Znate kako bi vam to bilo? Ne budete moći glicata. Pa imate ja šarma! Dobro, i koga sad je ovdje da šarmiram? E pa, ako vi nikoga ne vidite, ako nikoga niste primetili, ako vas niko ne privlači, ja onda... Dobro, recimo privlači. Šta? Okrenite se. Žene su oko vas. Dovoljno je samo da pitate, da kažete. Pa znam ali, pa ne mogu tako s neba pa u rebra. Pa ne morate s neba pa u rebra. Pa znam ali. Ne morate s neba pa u rebra. Tako, žene vole iznenađenja. Još ako su prijatna. Pa znam ali, ne mogu da kažem, hajte sa mnom na balea. Ne mora odmah, tako. Ajde, vodite je recimo, šta ja znam, na večeru. Malo plešite sa njom, pa posle... Zašto ne i na baleare? Dobro jutro, kolega. Dobro. Potpišite ovde. Šta je to? Da ste primili rešenje. Od broja 14.270 do broja 15.180. Imate i ogledalo? Imam ja i vau. Voucher. Kakav voucher? Za Balearske ostrve. Ja, blago vama, kolega, ja nisam nikad bila na tim ostrovima. E, pa sad vam se pruža prilika. Ja, što ste zgodni. Što ja mislim ozbiljno, za dve osobe. Ja, stvarno me iznenađujete. Mislim, prijatno, jel? Pa ne, sve vas zapravo i ne poznajem dobro. Pa, upoznat ćemo se. Šta radite večeras? Večeras? Ne znam, nemam pojma, moram da pogledam. Pogledajte, moja spava, vam i javite. Ja sam iznenadio. I mene ste iznenadili. Mora i ja sam se iznenadio. Za uspešnu probu, kolega. Kakvu probu? Pa sve danas na probu. Probni rad, probna vožnja, brak na probu. Čak su i sjelice pod garancijom. Sve vam je danas felerično, a naročito ljudi. Žrže,
A šta mi to danas probamo? Jedno drugo, kolega. Ponašanje, narav, temperament. Ponašanje u različitim situacijama. Kako jedete, kako pijete šampanjac. Ukus, razumete me, jednom rečju stil. E, što se toga tiče, možete da budete potpuno mirni. Vi ste po mom stilu. A šta posebno? Vaša skromnost, znate, da. Imponuje mi tako vaša naivnost, da. Što nije slučaj sa devojkama vaših godina. Da, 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 nažalost, to je stil od 7 do 3. Ne, hvala lepo. Molim vas ovako, crni kavijar, dimljeni losos. Dimljeni. Flašu šampanjca roze i šato flambe da se pripreme ovde na licu mesta. Da, ovde, ovde ćemo to mi sve sami. To je sve? Ne, još 30 panjira, molim. 30. Za vas? A? Za vas. E, pa ja moram pogledati. Dakle, ovako, pišite. Za mene 3 tanjira. Dalje? Pa, za sad toliko, a posle će vidimo. A šta će vam 3 tanjira? Jedan za ordevlje, drugi za glavno jelo, a treći ponesi kući kao suvenir. Ćao, što ste vi godni. Jeste. A šta ću? Tako, ja sam. A, izvite, ja ću lako sa moja 3 tanjira. Šta ćete vi sa 30 tanjira? A, meni imponuju, znate, vitalne prirode. Snažne osobe koje su sposobne da za jedno veče spiskaju pola ličnog dohodka. Hvala, molim. Kako, jel sa variabilom ili samo sa startnom osnovom? Raspusne ljudine kojima svaki nerv titra kao žica na gitari. Dajte mi tu flašu, dok vi sipate to. A šta vam je ovo, kupine? Kavijar. A ovo kavijar, jeste. I ko kupina mogu. Ja rekao flašu, vi... Daj mi bez maranče. Gađate čovek. Zato što mi se dopada. Grk kada je u dertu, onda baca tanjire. Sviđa mi se kako igra. Znači vi ste sad u dertu? Ne, ja sam sad u transu. A kada sam u transu, onda igram. Pa ne, postavite tanjire na baču. Jel' ovo vi restoran prodajete? Šta je ovo 10.100? Je to stari dinar? Imali ste 30 tanjira po 10.000. Da, ali imali smo 10 tanjira plitkih. A, cena su isti. Kako isti, pa kako ne može plitak tanjir da košta isto kao i dubok tanjir? Duboke cipele su skuplje od plitke. Ja imam utisak da vi nećete da platite račun.
Odličan ti utisak, ne da platim sigurno. Pre svega, hoću da platim na sprčkanu ribu i ovaj puter. Ali ove kupine neću ti platiti. Italijan je rasprčkan. Rasprčkan je, ali je bajat. Bajat i smrdi. Na što? Na ribu. Nego, znaš šta da radiš ti? Uračunaj ovu rasprčkanu ribu i reduciraj ove duboke tanjire i plitke, pa mi donesi onda račun. O, to ću da platim, ovo ne da platim. Ima sam, ja sam pa šeš, tri puta šeš dvanje. Dobro, to pamtim. A ovo piše. Da li je sad u redu? E, sad je u redu. Je u redu? Sad je u redu, sad mogu da platim. Da, tu sam ja, ovaj, variabila. Izvinjavam se, variabila, još od prošlog mjeseca, pa se malo čvor stegu više ne što treba. Evo izvrati. Eto, još 500 dina. Jao, kako je bilo divno. Šta tražite, kolega? Fali mi 500 dinara. Ne treba. To kuća časti. Koleginice, molim vas, jel mogu da vas nešto priupim? Da, izvolite. Šta radi Grk kad ga oderu? Kako ga oderu? Oderu ga ko živog jarca, to tamo. Igra, znate, Grk igra. Odran igra. Uvek igra, to je njegova prednost. On igra i odran. Imate aspirin, koleginice? Šta bi još hteli? Pa ako bi mogli da mi date 50.000 dinara na zajem. Vratit ću vam čim se vratim iz Baleara. Jel te? To neka vam da ona vaša namiguša. Ona je ispala iz kombinacije. Ne odgovara mi njen stil. Kako ste krenuli, Bogovi ćete još spasti na svoju sopstvenu ženu. Mislim. A možda ste vi u pravu. Eto ti sad. Pa nije sa vama sve gotovo? Da, ali tu može stvar da se zakrpi.
da je zasenim. Da vidi ona koga je izgubila. Šta hoćeš? Da uđe. A kad uđe, šta bi onda? Čuće se. Slušaj, ako si se dovukao vamo po svoje nepostojeće stvari, odmah da se kupiš odavde, jel... Ja bi najpre negde da sednem ako mogu. S nogu, druškane, s nogu. Da džo... Stavi to. Da džonjaš. Stolić na preveru odneo. Prnje si pokupio. Posteljina je moja, da znaš. Esik sam donela od mame. Svoju polovinu servisa si polupao, televizor crko. Šta hoćeš još? Šta hoćeš još? Zašto si došao? Da te vodim na Baleare. Gde da me vodiš? Na Balearska ostrva. A ti to mene zezaš? Kako što izdržavaš? Đorđe! Znaš si da me maltretiraš? Švale! Joko! A da znaš, ja više nisam bez zaštite. Staj mače, staj mače. E, vidi ovo, vidi ovo. U čemu je stvar? Stavi tu metu, stavi tu metu! Pa vidim, ti držiš tučak, mačor drži testeru, a ja sam došao ovde goloruk. A zašto si došao, bato? Šta hoćeš, a? Došao sam kod svoje rođene žene, supruge svoje. A kuš ti ovde, Đoka, bre? On je za tebe, gospodin Đorđe Marković. I šta znači za tebe, gospodin, taj Đorđe Marković? On je za mene spas, moje duše i moga tela i moj budući bračni drug. A sad kažem, šta hoćeš od žene koju si upropastio? Da, što sam te vadio na Vladarsko ostrovo. Šta je on čuje? Pa sadista, rekla sam ti, došao da me maltretira i da me nervira u oči psihijatrskog veštačenja. Kakva? Balearska ostrva. Gospodine Marković, molim vas, vi ste vrlo kulturan čovjek, vidi se to odmah po faci vaše i inteligencije, znate. Pazite, molim vas, ovo je izvrsna prilika. E, to su bazeni sa zagrejanom morskom vodom. Plus stepeni, molim vas, zagrejamo vas, gospodine. Onda sobe zasebne, onda telefon, onda kolor televizor u boji i terasa sa pogledom na more. A klopa koliko hoćeš dok ne padneš u nesvest. I sve fraj za 8 dana, molim vas. To sve i za mene? Je, i za vas. Što za tebe, bre? Šta je, mače? Šta ti je? Pa alergija! Čim se pojavi, odmah se češem, a kad progovorim, odmah šištim. Šta ovo znači, a? O tebe? To znači da si uzao feleričnu ženu. Noću se češe, a danju šišti i hropće. Ne, ne, ne šišti kod mene. Sa mnom ne šišti. Pa ni kod mene u početku nije šištala, ali popričekaj još malo. Ima ona da skače i kroz prozor i da se davi na patos od istinski. Sve zbog tebe, nesrećo prokleta, ni na Hvarske ostrve. Ni na Hvarska ostrva nisi bio u stanju da me odvedeš za ovih 15 godina braka, pa si sad došao još da praviš sprdačinu na moj račun! Jeste čuli, primitivka? Ne zna da kaže ime našeg najvećeg i najčuvenijeg ostrva. Ona je toliko primitivna, ona nema 200 reči u svome rečniku, gospodine Markoviću, molim vas, ja računam na vašu diskreciju, molim vas, ona nema pojma, ona kaže, moj brat je strašno bogat, on ima nakit, ali ga drži u senf. Evo, ona, da. Pa onda, znate, mi imamo ovde komšije, mladi ljudi nas prate u uredu za nas, vole da se igraju noću, pa tako skupi se društvo, znate, ona sutra meni kaže, ovi gore opet pravili orgulje. A meni kaže, švoleru jedan. Ja švoler, molim vas. Glupača, i šta ja s tom ženom da razgovaram? Nemam šta da razgovaram sa njom, nemam. Ne, više nema šta da razgovaramo. Ostalo je samo još da ga smlavim, da ga zgazim. I onako mi se, čekaj, i onako mi se napedalio, sad ću ja njega, sad ću, Dođi vam. Vi se onda ljuto varate. Bacaj tu testeru dok nisam počistio sa ovom metlom. Đorđe, uzmi mu metlu. Metlu sam ja kupio u robnoj kući zajedno sa tim tiganjom. Ja sam kupio, znaš? Evo, epa, ja sam kupio. Epa, evo ti tiganj, pa se najedi. Evo ti tiganj, već je...
Đoko. Znaš da se biješ, to znaš. A da radiš kućevne poslove, to... Ja sam psihički upropašćena, ne fizički. Vi ste, gospođo, mentalno, totalno upropašćeni, kao što sam izjavio na poslednje ročište. E, bit će ti poslednje, čekaj. Nije ti bio dobar šalterski službenik, nego si se spanđila s ovim testerašom. Ni švalera, bre, nisi mogla da izabereš prema mojim sposobnostima i mojoj stručnoj spremi i mojim intelektualnim sposobnostima, nego se spanđila s ovim ovde što testeriše zečeve i od njih pravi kaveze. E, moj Đoko, popričekaj dok dođe proleć, pa je uvati prolećna alergija. I bidza. Majorka, Baleari. Pa kad je uvati alergija, pa ne može da pere sudove. Ima da jede sve suvu hranu. Smoki, smoki, slani, smoki. Pa onda nesanica, pa znojenje, pa gušenje. Pa to je zbog tebe, kao što se mi podnelo u podnesko čistog ovog meseca. Kakav podnesak? Kakav vre sud? Đoko! Ja sam za njega zakon. Pa i ti mače. Pa gledaj kako udaraš pa, me, ubi me, pa to misliš, sam ja. Ti misliš, bre, da ona vidi nešto? Ukradio je ličnu kartu, pa pogledaj kad je rođen, ima se zabezegne. E, sad ti je kraj. Ja, ne, Gusi Marković, vi ste kulturan čovjek, Gusi Marković. Gusi Marković, moj... Da, mače! Gdje ga, mače! Jao! Izvinjam se, pogrešio sam stan. Oni nemaju svetlo, a i kod vas one se baš... Drugarice, da li bih te vidjeti na Balarska ostrava da vam dam valce? S kim? S kim god hoćete. A vi? Ja moram idem kod lekara, da vam lekarsko uverenje za dve teretne povrede, jedan izbijen zubi i šta se zglob, pa jedan na bolovanje kući da ledi. Hvala kolega, prijavila sam se za dežurstvo. Zar vas 30 roka? Pa, niko nije hteo da vas zameni, ste se nešto svađali, nešto treskali vratima. Ja sam pristala. Ne. Bas maler, volite. Ja ne bi ni imala s kim. Mora da imate nekog. Nema. Isti slučaj, kolega. Znači, ništa ne mogu da uradim za vas. Malo ste zakasnili. Možda bi mogli da mi pozajmite tranzistor. Znate, dežurstvo je dugačko, a naročito te noći. Dobar dan. Dozvao sam da vratim Valser za Balearsko. Sad ste našli da otkazujete. Imate li lekarsko uverenje? Druze, nemojte ste formaliti, moj vas. Jedva stoje na nogama, ću da se strmoglavim ovde. A vi mi trajiste lekarsko uverenje. Ko otkazuje dan pre polaska dobija 50%. Dobro, zaista, da, sam se trži.
Dobar dan, koleginice. Dobar dan, kolega. Pa šta to znači, kolega? Udvoje je sve lakše, pa čak i dežurstvo. Jo, što ste me iznenali. Izvolite. Jo, pa to je divno. Zabavljamo. Jednoga dana. Do godine. Do godine. Da nije malo prejako. Ohohoho!